lava i svi vinogradi koje su naši preci zasadili. Nije ni kosturnica. Ni jama nepregled. Kosovo je duša Srbinova. Kosovo je duša Srbinova. Njegova rana, nezaceljena. Krv njegova kletva, njegova molitva. Njegovo pamćenje. I njegova kolevka, u kojoj je svako dete sa svakom kapi mleka iz majčinih grudi primilo svetu I pričest. zavet umiranja za slobodu. I zavet umiranja za slobodu. I mržnju na ropstvo. I mržnju na ropstvo. Jer Kosovo je sve što imamo. Kosovo je sve što jesmo. Kosovo je zemlja živih božura. Kosovo je zemlja živih božura. Kosovo je zemlja večno živih božura. Kosovo je zemlja večno živih božura. Sviđe
nastupamo na jednom takvom događaju u kripti hrama Svetog Save, ali do sada smo nekako obnavljali manastire na Kosovu i Metohiji. Onda smo se zapitali, pa dobro, to su naše svetinje, mi živimo sa njima, ali zašto ne bismo pogledali malo šire i dalje, da treba još nekome pomoći? Udruženje Srbije za mlade je videlo potrebu da pomogne manastiru Blagoveštenju u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri i onda su se kosovski božari odazvali da za blagovesti pevaju za blagoveštenje. O Kosovu u blagoveštenju. Tako da bih vas molila, eto, da pored ovog ovde skupa dođete i da podržite i tu akciju, jer je potrebno da se obnavljamo duh i da obnavljamo srce. A pošto ste mi publika koja se nešto spavala, onda moram da vas pitam koju vi pesmu volite da zajedno. Može biti? Može. Evo zajedno. Hajde. Prolaze vekovi
mogao da dođe iz Orahovca, ipak je to stariji čovek, mnogo mu je bilo teško da putuje, veliki je to put, ali Nemanja nam je pomogao da vam donesemo ono što je on napisao i ono što je on trebao, bar duh da vam prenese. Evo, njega bih pozdravila, Ivanu Žigon takođe, bez nje ne bismo postojali, bez nje ne bismo ni nastali, pre 15 godina okupila nas je iz raznih sela sa Kosova i Metohije i gradova i eto, pronosimo istinu o Kosovu i Metohiji po čitavom svetu, ali nam je, verujte mi, najdraže da je pronosimo u Beogradu i na Kosovu i Metohiji. U Beogradu zato što nas najmanje ima i najmanje možemo da se čujemo, a na Kosovu i Metohiji zato što nam je najlepše. Hvala vam još jednom, a završit ćemo sa pesmom himnu Kosova i Metohije, ovaj Kosovo, Kosovo. Može? reći posle ovakvog završetka, ovakvog divnog kraja sem hvala vam. Na samom kraju bih vam se zahvalio što ste došli. Bez vas ovo ništa ne bi bilo ovako kako je bilo. Također, veliku zahvalnost upujem našim učesnicima, horu Svetog Aleksandra Nevskog, momcima iz Bogoslovija Svetog Save, kao i naravno ansamblu Kosovski Božoljub. Također bih
se zahvalio, puno bi se zahvalio organizatorima ove večerašnje humanijade, jer također veliki trud su uložili da bi ovo izgledalo ovako kako večeras izgleda. Hvala i momcima i devojkama sa univerziteta, hvala našem profesoru koji nam je uveličao svojim prisustvom, gospodin Vladan Tatalović, ali kažem, pre svega, hvala vama, jer, kako kaže patrijarh Pavle, budimo ljudi, a mi smo večeras upravo to i bili. Mislim da je humanost u ovim danima posta najpotrebnije i najvažnije. Još jednom bih vas podsjetio da vaše priloge možete i vašu pomoć možete ostaviti u kutijama obeleženim koje se nalaze